što dosta dugo znate, mi se bavimo, to je zastupnici smo za Kron CTP i već smo u celoj regiji prodali jako puno uređaja i onda smo razmišljali šta bi to bilo našim klijentima interesantno da popunimo naš proizvod, to jest naš prodajni program. I onda smo se odlučili da se prvenstveno baziramo na mašinama za doradu, za ambalažu, za tvrdi uvez knjiga, meki uvez knjiga i luksuzne kutije. U tom smislu smo napravili saradnju sa kineskim kompanijama Eureka, GMD, Seaway, koje su nam podrška u svemu tome, što prodajna, što servisna podrška. Tako da smo već ostvarili dosta prodaja i neke su već mašine instalirane, neke su na putu. Ono što bih izdvojila u ovom trenutku jeste da je kompaniji Cash Offset, tvrtki Cash Offset, prodata linija za meki uvez knjiga od proizvođača GMD-a, koja radi 7000 knjiga na sat i to je jedan veliki iskorak za nas u tom segmentu i ono što je bitno jeste da ćemo mi u Cash Offsetu imati u stvari kao pokazni demo studio. Tako da svako ko bude zainteresovan u nekom narednom periodu za te linije, za meki uvez knjiga, moći ćemo da ih pokažemo kod njih. Za tvrdi uvez tu nam je i pored Eureke i kompanija Seaway i tu smo prodali sada Art Printu iz Novog Sada, mašine za ubacivanje knjižnog bloka u korice. Tako da će i to isto moći u toj štampariji u Novom Sadu da se pogleda u radu. Nešto što bismo isto izdvojili jeste štance za kompanije Eureka, koje smo već instalirali u državnoj štampariji Pošta u Beogradu, a već imamo najave za kupovinu iz EU fondova, to jest naši klijenti će iz EU fondova biti finansirane nove nabavke. Hvala i vama.